Biću kratak, danas sam došao da poželim srećan polazak u školu đacima, prvacima, deo neke tradicije koje uvek se radilo 1. septembra, to je 2. jer se sad kreću u školu i to je nova faza u životima i dece i njihovih roditelja, zaista poseban dan. Jer tu smo u ovoj školi Laza Kostić, koja je jedna stvarno najbolja škola. Dok sam bio predsjednik opštine Novi Beograd, često sam dolazio, uradili smo potpuno novo dvorište, rekonstrukcija celog dvorišta, uređen, stvarno lepo izgleda. Iskoristit ću priliku da, reći ću vam ovdje, Aleksandra mi izvukla da u ovom momentu se nekoliko škola radi i rekonstruiše, osnovna škola Oslobodioci Beograda, gimnazija Mladenovac, sportska gimnazija, koja se nalazi sada i baletska škola, trgovačka škola, radi se rekonstrukcija krova na školi Dule Karaklajić, 20. oktobar, i rekonstrukcija cele fasade u osnovnoj školi Milena Pavlović Barili. To su stvari koje su sada u toku i koje očekujemo da bi trebalo bude voditi kada do kraja godine ili do kraja ove kalendarske godine. Ove godine 16.800 đaka prvaka krenulo u prvi razred u gradu Beogradu i još jednom svima da im poželim srećan polazak u školu. Još jednu informaciju, ono što da potvrdim, pošto vidim da je u javnosti poslednjih par dana su bile neke spekulacije. Ako se sećate, kada smo doneli odluku o 20.000 dinara za sve đake prvake, to jest umesto kupovine novih udžbenika, objasnio sam to pre par meseci, odlučili smo se, zato smo ogroman broj udžbenika, to jest sve, prvi put je neko kupio sve udžbenike od 1. do 4. razreda srednje škole uradili prošle godine, veliki broj udžbenika u optici, knjige nisu za bacanje, procenili smo da će roditeljima biti daleko svrsishodnije da im damo novac, jer će moći kupe polovne udžbenike, da naslede i da im ostaju značajna sredstva po detetu za taj septembar mesec. Još uvek traje prijavljivanje, pomerili smo maksimalno da koliko se neko nije prijavio u svojoj školi da može se prijavi i od sutra ili od danas već kreće isplata. Kao što sam tad rekao, u septembru mesecu trajeće čitav septembar, možda koji dan u oktobru, ali imamo do sada preko 195.000 prijavljenih. Očekujemo će to se zatvori na 196.000-197.000, znači još koji dan oni koji su se doselili nisu se prijavili iz bilo kog razloga, iako je čitavo leto trajalo. Tako da, znate, grad Beograd za ovo izdvaja 35-36 miliona eura. Slušam ove, kažu, nije Šapić isplatio roditeljima ono što im sleduje. Pa sleduje im jer je Šapić odlučio da im sleduje. Pošto da je bilo do njih, ništa im ne bi sledovalo. Da budemo do kraja jasni. Fascinantno je kako neki ljudi obraza nemaju. Tako da, sad sam sa Aleksandrom malo pričao koje sredstva smo mi u posljednjih godinu i po dana izdvojili, naročito za decu preškolsko i školsko uzrast. Od besplatnih vrtića preko subvencije privatnice. Evo sada privatni vrtić. Sećate se čuvenih štrajkova? Kad sam rekao, ajde da vidimo, će li opet da, kad su najavljivali udruženje privatnih vrtića, mi ćemo da štrajkujemo, bar ako blokirajte. Pa što se sad ne organizuje? Što se sad ne bune što dobijaju 40% para unapred? Što se sad ne bune što dobijaju punu cenu za svako dete? Evo i ovih 30% koji se nisu prijavili da idu preko nas, će da se prijave, pa će biti 100% broj privatnih vrtića, koji sad dobija 33.000 dinara subvencije. Bili su na 18-19.000 dinara prosek. A to su nam te manipulacije. I danas neće ni jedan, evo ja sad pozivam meni jedan televiziju da pozove onu gospođu koju nije skidala tih par dana sa svojih programa, da je pita, pa šta se desilo? Prodadoše vas ovi vaši direktori, vlasnici privatnih vrtića. Spomenik da mi dignu vlasnici privatnih vrtića. Nama, svima. Šta smo uradili za njih? Da ne pričamo ovim državnim gde je 100%. I zloupotrebili su neki direktori privatnih vrtića, tj. Vlasnici, i podigli su cene. I zato ćemo sledeći godinu uraditi pripremu imovine, projektovanje. Mi bi trebali do kraja ili sredinom sledećeg godine završimo 10 novih vrtića koje smo započeli od momenta kad sam ja postao gradonačelnik. Sledećeg godine ćemo uraditi projektovanje i pripremanje imovine za 20 novih. Procene da sa 20 novih vrtića mi potpuno rešavamo sve liste čekanja. Podsjetiću vas, danas u vrtiće ide preko 85.000 dece. Pre 7-8 godine išlo 45.000 dece. I tu se svi prave ludi. Nema veze. Ono što je važno, to su stvari koje ostaju. Ostaju ti vrtići, ostaje 20.000 dinara, ostaje voucher, ostaju
ogromna socijalna davanja i barem dok se ja nalazim na mestu na kojem sam, ni od jedne socijalne mere koje smo sproveli u posljednje dve godine nećemo odustati, iako je to na nivou godišnjem preko 100 miliona eura, da znate. Samo ovo sada u septembru grad košta 30 i nešto, 35 ili 6 miliona eura. Jer će skoro 200.000 dece po detetu dobiti 20.000 dinara. Porodici koji imaju dvoje ili troje dece, 40-60.000. Tako da, ne brinu, kreće od danas isplata, trajaće čitav septembar, očekujemo da najkasnije do s početkom oktobra, možda do sredine oktobra, ali očekujemo da nekih 90% bude isplaćeno u septembru, u zavisnosti sada od te dinamike same isplate. Ona ima sad neku svoju dinamiku. Ali upravo onako kako smo rekli pre nekoliko meseci i nema potrebe da nas podsjećaju na meru koju smo mi doneli. Ja doneo meru. Ja rekao kada će bude isplaćeno. Mi obezbedili novac. Da me podsjeća neko kome to nikad nije bilo ni na kraju pameti dok je mogao da je donese. To je jako zanimljivo. Šapić nije isplatio roditeljima ono što im sleduje. A od kad im sleduje? A, pa do, od ove godine. A, dobro, samo to, svi zaboravili da kažem.